Protiv Jovana P. je napisana krivična prijava za izazivanje opšte opasnosti, nedozvoljeno nošenje oružja i nasilničko ponašanje, a protiv Stefana Z. zbog nasilničkog ponašanja. Stefanu je ovo 13. krivično delo, dok je Jovan pre poslednjeg incidenta imao samo jednu krivičnu prijavu. Stefan Z. je ranije hapšen zbog krijumčarenja oružja, tuča, pucnjava, nanošenja teških telesnih povreda i krađe vozila. Posle saslušanja tužilac ih je pustio da se brane sa slobode jer nema zakonskog osnova da ih zadrži u pritvoru. Oni su bili maloletni kad su počinili prethodna krivična dela i zvanično ovo im je prvi put da se pojavljuju kao počinioci krivičnog dela kao punoletne osobe. Zakon je takav da im se sva razbojništva počinjena dok su bili maloletnici praktično brišu, kažu u policiji.